Gospodin Aleksić, prvo da čestitam na prvoj pobedi u treningu utakmicama. Za vas trenere je mnogo važnije da proverite neke druge stvari od pobede, ali pobede stvaraju atmosferu za rad. 7 golova smo videli, imali smo jedno prijatno, lepo popodne. Koji su bili zahtevi vašim igračima? Ništa posebno od zahteva, upravo sam hteo da svako od njih bude slobodan u igri, da svako od njih, osim onih osnovnih zahteva koje sam im napomenuo, a oni to jako dobro znaju šta je to u odbranbenom smislu, više u smislu ozbiljnosti nego u nekim posebnim zadacima, sve to izgleda lepo. Moja glavna pažnja je bila usmerena na ove mlađe igrače koji su sada iz omladinskog pogona prešli u prvi tim i dalje imaju prava da igraju za omladince, da ih ne hvalim prerano, ali vidi se, jasno je da tu ima materijala i jasno je da što se njihove budućnosti nemamo o čemu da brinemo. Naravno da ću ja tražiti da sve te stvari koje su se možda pokazale ovde manje dobre, da kažem za ovakvu pobedu manje dobre, ispravljamo i da sve to bude još bolje na dalje. Dobro, ali imate po 2 treninga, noge su još uvek teške, mada ste tražili da svaki treći dan igrate utakmicu. Svaki treći dan, zato što videli ste, imamo dosta igrača i onda nećemo u ovim drugim utakmicama, nećemo ići na to da u svakoj utakmici menjamo sve igrače, nego ćemo neke utakmice i da podelimo, odigraće jedan sastav jednu, drugi sastav drugu, to već tamo kad bude posle one utakmice sa Timokom. Ubacit ćemo možda čak i još neki termin, jer sada vidim da možda ima mesta i za to. Bitno je da to sve držimo pod kontrolom i da ćemo se dobro spremiti.